sa lekovima za prostor test pritiska. Ako se ne onesvešćuješ, bilo od visokog ili od niskog, nemoj da meriš pritisak. Nemoj meriti svako malo pritisak, jer se on menja svako malo. Znači, pritisak se menja svako malo. Ako bi čovek koji ima nizak pritisak stvarno poslušao Larisu Fotinu pa uradio bilo šta sa svojim telom, vežbe i ovo ono, pritisak bi se podigao ako mu je do toga, na primjer, ujutro posebno, ako je tako. Ako je povišen krvni pritisak, opet, uvek je tu dve osnovne psihostvari koje nas uništavaju, jeste strah i briga. Strah i briga. Iz te dve nevolje, sve druge nevolje proizilaze. Strah i briga,